Za cisternu koju vidite na ovim kadrovima, na prvi pogled bi se moglo reći da je proizvedena u nekoj zapadnoevropskoj zemlji. Međutim, reč je o domaćem proizvodu ili tačnije kombinaciji modernih svetskih tehnologija i domaće pameti. Naime, firme Helion iz Čačka i Stilt iz Smederevske Palanke udružile su znanje i iskustvo i napravile cisternu za prevoz opasnih, ali i drugih tereta, tešku 6300 kg, čija je korisna zapremina 32250 litara. Ova velika posuda izrađena je od prohromskog čelika, obložena je staklenom vunom i aluminijumskim oplatnim limom. Kompletan rezervoar proizveden je od domaćih delova u pogonu prve iskre u Bariču, a postavljen je na jedno od najmodernijih šasija na tržištu. Ona se oslanja na tri Mercedesove osovine, a za zaustavljanje cisterne zadužen je VAPCOV kočioni sistem, pojačan poslednjom generacijom ABS i EBS sistema. U svakom slučaju, ova cisterna, koja je i do 30% jeftinija od sličnih vozila proizvedenih u inostranstvu, može da posluži kao još jedan primer kako se uz korišćenje domaćih tehnologija i kapaciteta mogu ostvariti i dobri poslovni rezultati.